Dobar dan. Junak današnje priče iz Balkanske ulice slomio je nogu, te tako ne igra u pozorištu, recimo, hit predstavu Ljubavnik velikog stila, ali je snimanje filma na kojem je i slomio nogu u selu Koviljevo kraj Trstenika nastavio ovih dana na Banovom brdu film Selo gori, a baba se češlja i mi smo ekipu i njega posetili dok su snimali neki kadar u mesnoj zajednici Banovo brdo. Milorad Mandić, Manda. Jel imaš neku asocijaciju na Balkansku ulicu? Pa imam, strmo. Strmo, a? Mnogo strmo. Mnogo strmo. Ajde nizbrdo i pomozi Bože, uzbrdo. I ode sad narobio što sam hteo da zaštitim imanje. Jao, Milunka! Sad ću da ti jebe mater. Tate je ono, vojno lice bio po zanimanju, pa je po službene dužnosti putovao na sve granice tadašnje Jugoslavije. Od, recimo, italijanske granice, pa dole do albanske granice, bugarske, ovamo nam svuda ga je bilo, a majka je od Šapca. Hoće ti biti teško da kažeš ovo? Čekamo, hoće li da prezimljeno. Joj, izvijete, dole! Šopće, evo, Druže sudija, ja sam teo najbolje. Ako verujete, i krmače je živinka. I ona se prestravila. Sve što imam dobro, da sam nasledio od roditelja. A ono loše u meni, to nije proizvod ni gena, mislim, nasledstva, to je proizvod okruženja u kom sam rastao, raznih uticaja medija i tako dalje i tako dalje. Sve se menjalo u ovoj državi, u ovom gradu, naročito. Pa ja, pošto sam sastavni deo grada, evo, onda sam bio podložen i takvim promenama, ali se, nadam se, nisam predao. Možda sam negde malo popustio, ali to je bilo privremeno. Prve korake napravio je na Dušanovačkoj kaldrmi. Potom se porodica preselila kraj fontane, znači na Novi Beograd, i za taj deo Beograda vezane su njegove najlepše uspomene na djetinjstvo, na odrastanje, na prvi kontakt sa glumom u čuvenom amaterskom društvu DES, a najlepša sećanja vezuju ga za dočeke nove godine, kada je bio dete i kada su sve zgrade bile njihove. Ja samo govorim ovo kao primer da su sva vrata od prvog, odnosno od prizemlja do potkrovlja, bila širom otvorena i pošto naravno u svaki stan kad se ulazilo, to je ono predsoblje, kako se zove već, to je bio stočić sa sokovima, kolačima, sendvičima za decu. A unutra su bili, u tim dnevnim boravcima su bili odrasli, roditelji, komšije, ne znam ono. I mi klinci smo ono, igramo se, jurimo i tako dalje. Bilo je puno petardi, onda niko se nije ljutio. A kad ogladnimo ili ožednimo, nije bitno na koje vrata ulazimo. Mi smo uvijek bili dobrodošli i uvijek su bili tu da s nama zaigraju, malo pevaju, malo se druže, a onda nastave svoje druženje. Ajmo sad ti objasni. Gospodine, ta struja nije opasna. To samo pecne, znate? Dođemo! Kaži mu sad. Mi smo kupali cigarete na komad. Na komad? Pa da, pa nismo imali kakve za kutiju cigare. Nego smo kupovali cigarete na komad i sad neki put kupiš tri komada, pa to se delilo uglavnom. A sutra nemaš ni za jednu, pa onda opet neko kupi, pa dobiješ ili pola, pola, nije važno. Šta je to, Milde Sorte? Pa ne, da, Milde Sorte, to je prodavano na komad. Mi smo napravili neki dobar kontakt sa
s ovim čikom iz trafike, pa nam je prodao čak i Malboro na komu. Samo što je bio uslov da mora da ode cela pakla. Mislim, ajde, poštujemo tu trgovačku filozofiju, pa smo kupovali, ali dobro. Stalazili smo se, od Ćaleta pokojnog sam krao, ne bez filtera, Sarajevsku Moravu. I eto, tako sam počeo. Sad, naravno, mi je žao i voleo bih da nikad nisam probao. Odlično. To je bilo dobro. Vi ste profesionalna manekinka? Ne, išla sam u baletsku školu. Pa za manekinku je jako važno da ima neku vrstu urođene elegancije. E, burazeru, kani me se, hoćeš? Gledaj svoj posao. Uostalom, budite ljubazni i napustite prostoriju. Molim. Ako slučajno nešto mogu da učinim za vas. Pozdravite vašu ženu. He. Ovo sam ja sačekao, ohoho. Ja sam čak i vozački ispit polagao, pa prilično dugo skupljao novac za taj luksuz. Jer prosto sam živeo u skromnim uslovima i ja nisam mogao sebi da priuštim takvu stvar, da ja sad položim vozač, kupim auto, pazi, kakav auto, nema šanse. Pokojnog oca sam molio da, što bi bio vojno lice, a ja opet, znajući da nemam para za vozački, da ko zna kad ću ja to moći, molio sam ga da preko svojih kolega iz Komande odbrane grada, da urgira da ja dobijem auto jedinicu, pa... Pa sam rekao, tata, ti slobodno reci da mi nemamo para za vozački, pa da bar položim vozački, mislim, nema šanse, ne bi nikad pitao, mislim, za tebe bi, verovatno, za mene. Nikad ništa nije htio. I uvek me učio u životu da moram da se izborim sam za sve što hoću i sve što radim u životu da uradim tako da on može mirno i slobodno da svakog pogleda u oči, da šeta ulicama grada kad njemu padne na pamet i da njemu padne na pamet i da nikada ne čuje ni od koga da sam nešto loše uradio. Djeco, za danas je nastava završena. U naše selo stigao je neprijatelj. Trg kućama, cijelo selo uzbunite. Pa detinjstvo mi je proletalo. Detinjstvo, osnovna škola mi je proletala. A to mi je bilo mnogo lepo. Vojsko je služio u Osijeku i Vukovaru, a po izlasku iz vojske se zaposlio. Bio sam zaposlen u firmi koja se zvala se Termovent, sad kako se zove danas, nemam pojma. Radio sam kao konstruktor, tehnolog u birovu za automatiku. Ponovi još jednom. mislim da je meni bilo lako. ja sam završio elektrotehniku i onda mi je to bilo moje prvo zaposlenje. I tu sam radio skoro dve godine. I naravno, moj otac, koji je tad već bio u penziji, je od svoje penzije školovao nas troje đaka, mene, sestru i brata. Moja majka nije radila nikada. I jako smo skromno, ali lepo živjeli. I to je tako nekako krenulo da sam ja za vrlo kratko vreme neke poslove vezano za to što je firma radila uspešno završavao. Ja sam znao da ostanem i noću u firmi da završim, ako je neki projekat ozbiljniji u pitanju, da završim to sve na vreme, jer samo smo nas dvojica bili, moj šef i ja u tom birovu i nisam imao prosto da se oslonim na nečiju pomoć, nego sam morao sve sam da radim. Naravno, šef mi je tu pomagao, normalno govorio šta gde kako, ali onaj neki gro posla sam morao ja sam da odradim. I pošto je tu bila gomila nekih crteža, čuda, ja sam tu sve morao da radim do kasno u noć, onda sve to rakopiram da bi tu ujutru bilo spremno. Mnogo sam patio jer sam malo vremena imao za sebe, u smislu volao sam druženje, volao sam izlaske. I neko zborno mesto je bilo kod konja.
I odatle sve kretalo, odatle se išlo na žurke, odatle se išlo u diskoteke. I tako to, tu se naravno upoznavali simpatije i to. Jesi bio kao društvo slavlja za frajera, smrt za žene, pa nisi bio povučen? Nisam toliko pretio ženama, nisam bio povučen daleko od toga, ali to sam radio na neki svoj način. Uopšte, ta ekipa cela je bila vrlo pristojna, nisu u pitanju bili, kako da kažem, tipovi koji su bezobrazni, nevaspitani, nasilnički nastrojeni itd. U ostalom, grad je velika, bili smo svesni da mi nismo sami u gradu i da nismo vlasnici grada, pa smo se shodno tome i ponašali i prema ostalim ekipama koje smo sretali, s kojima smo se upoznavili i kasnije družili, a naročito prema devojkama. I onda ko se kako zaljubljivao i tako dalje, ko je kome pravio društvo, kad se pratila devojka kući i tako dalje. Ja sam zbog neke moje sa Balnog Brda išao peške kući x puta, pa mi je trebalo onako po 2,5-3 sata dok ja dođem, nema prevoza. I sad ne možeš ti sad da budeš zaljubljen i još da se voziš, to nema šanse. Ne ide. U ono vreme nije mogu. Ovim danas je lako. Može mi se da budu i bezobrazni. Kako si vi kao tvoja? Nesanica. Pesma koju naručujem u kafani. Pa ja do pesme, meni treba baš oko. Na srcu mi leži jedna stara rana koja neće iz nedara nigde, pa se srce pita moje, bez nje živeti kako li je, kako li je. To su sve stare pesme, recimo Dimitrio sine Mitre, pa onda ne znam, Golubice Bela, gde sad ne usjetiti me, vraćaš sad ono u Rikvercu, neke tamo, u neka prošla vremena. Dobro, ima toga. Rekao sam ti jedno što su ovi nabrali album ceo, šta? Ideja, čakaj me, čuti. Ja, gledaš me kao ko? Dobro, dalje. Ajmo sad na B stranu. Na Fakultetu dramskih umetnosti želeo je da studira organizaciju, ali se dva dana pred prijemni ispit predomislio i obratio drugu reditelju sa idejom da ga spremi za prijemni ispit iz glume. Na što je čovjek rekao da sam ja neozbiljan? Što i jesam. Jesi. I ja sam bio uporan i rekao, ti mi samo pomozi da odaberem ovo što treba i tako dalje, a ja ću to sve sam. I ja sam tu uz njegovu pomoć kao odabrao te obavezne delove, dva ta monologa i jednu pesmu. Pesmu sam menjao dan pred ispit. I koja si držao? Nije mi išla pesma, ne znam kako da kažem. Onda sam odabrao pesmu koja nosi naslov Buster Keaton traži po šumi verenicu koja je prava krava. Pošle žene da farbaju jaja, oće... Opa! Koja da ofarba moja? No, kume, vidi šta voze ovi šmeđani! Može za igranku, a može i za luk. Ajde na pivo, kume! Čekaj. Jel ovo onaj što sam ga ja recno viljuškom? A, Borazaru, samo da znaš, ako dođe do sranja, on je moj. Razumeš? I pamet u glavu da redovno menja šulje. Razumeš? I nemoj da te zmija ujede da si ga terao preko džombe. Razumeš? Kurac moj, ti razumeš. Razumeš, Lutko. E, onda držao. Hristos Vaskrs. Vaistino, Vaskrs. To, Lutko! Prc moje! Jebi ga! Pošle se ne... Pročitali su moje ime da sam primio uži izbor
I od tog trenutka nešto se promenilo u meni. Nisam se uobrazio, ne radi se o tome, nego prosto promena kao da sam nešto na pola puta. Ja u principu sam čovjek koji ništa ne ostavlja nedovršeno. I nikad ne dođem do pola i odustanem. To ne radim, nije moj običaj. Tako sam vaspitavan i tako se na kraju krajeva kroz ceo život borim. Mislim i za sebe, i za svoju porodicu, za svoje najbliže, za svoje prijatelje. Pokušavam sve da isteram do kraja. Ovo sad je njihova pesma, a posle ćeš da čuješ našu. Pa ćeš sama da kažeš koja ti se više dopada. Na klasi Vlade Jeftovića profesora te godine su primljeni Vesna Trivalić, Tanja Venčelovski, Vesna Stanojević, Duda Stojanović, Branka Pujić i Mirjana Joković. To je šest naših dama. A muški deo klase činili su Dragan Bilogrlić, Srđan Todorović, Dragan Petrović, Darko Tomović i ja. To je bila petorka. A šesti je Boda Ninković, koji je iskoristio svoje pravo, jer je ranije položio prijemni, iskoristio svoje pravo da studira sa nama. I za to ima lepa anegdotica, kad smo došli na taj prvi čas na akademiju, pošto smo se usput u tom užem izboru dobro upoznali, pa čak i družili u toku leta pred početak školske godine. I ulazimo u učionicu, znamo koja je naša, i na opšte iznenađenje sedi čovjek, duga kosa, brada, sedi već unutra. Prva asocijacija je asistent. Dobar dan, imamo svima. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Sednemo i ćutimo. I u nekom trenutku prekida to ćutanje profesor Jeftović i uđe i kaže, mi svi ustanemo, ustane i on. Dobro, takav je običaj, šta sad? Kaže on, sedite. Dobrodošli na Fakultet dramske umetnosti i da vam odmah na početku predstavim vašeg novog kolegu, to je Boda Ninković, on je došao s Medara i samo smo ga pogledali s njim. Idi, idi, besanice, da ne vidim svoje lice, da mi zora bol ne stvara. Idi, pusti me, da je od sada. Pa slušaj, da ti kažem, vrlo mali broj filmova, možda jedan ili dva, postoji u toj mojoj karijeri koje sam ja slikao, a da nisam znao šta radim i da, ne mogu da kažem, sramota me, ne znam, ne bavim se time i tom analizom, nego prosto ima filmova u kojima sam ja nezadovoljan, manje nezadovoljan, nikad nisam zadovoljan. Znači, sve što uradim, ja kad gledam poslije, uvijek kažem, ovo sam mislio, naježio sam se. E, u ovom delu priče morali smo da prekinemo intervju. Radoš Barić je morao da snima neku scenu bez Mande, a mi smo pronašli neko ćoše u dvorištu mesne zajednice da nastavimo intervju sa Mandom. Najveću strepnju u karijeri imao je pred premijeru filma Lepa sela, lepo gore. Znate kako ima u centru Sava, u okviru Bine jedan lift i onda kada se film završi, ovako lift izroni ka gore i pred publikom se pojave svi oni koji su zaduženi bili za pravljanje tog filma. Evo, vrlo interesantna priča. Drži smo se za ruke i gledali se, ali prosto smo u pogledima tražili da neko bar klimne glave mi kaže, e, ljudi, ovo je super, nismo znali. E, kad se lift popeo gore, kad smo mi počeli da izranjamo ispod Bine, onda je Sava centar ustao na noge i tek tad smo shvatili šta smo uradili. Naravno, to je onako bio velika potvrda je bila svom tom trudu, radu, svim tim mukama kroz koje smo mi prošli
govorim sad o celoj ekipi, ja nikad ne izdajem one ispred i iza kamere. Meni je to sve jedna ekipa. Bog čuva Srbe! Vozi Miško! Nikad ne bi bila glumica, je mi to pametno? Pa mnogo teško, bre, vidiš ovo. Pa nije teško, možda ne voliš dovoljno taj zanat. Ja ga obožavam, meni ništa nije teško. Ja volim na crvenom tepihu i aplauze, to mi se mnogo sviđa. Ja to najmanje volim. A što ne voliš? Pa ne, zato što je, ne znam kako ti objasnim, to je... To je onaj smorniji deo te šetnje, ti, ne znam više kako, kokteli, prijemi, premijere i tako dalje. A da se ja šta pitam, ja bih samo izašao na kraju filma i taj poklon pred publikom obavio, a sve ove ceremonije, ne znam, ono, to meni... A kupuješ ono novo odelo za premijeru i to? Ne, ja sam kupio jedno kad sam počeo se baviti ovim poslom i to koristim i danas. Idem kući. Dosta je bilo. Jebe si matera, koji Viljuška nije najpametniji? Idem kume kući. Dosta je bilo. Idem kući kume. Dosta je. A jesi plakao kao i svi mi u scenu kad ide ono, bacile sve niz rijeku i... Pa te recimo ta pesma koju smo mi pevali u pauzama, jer sve je to veliki pritisak i prosto sve to što smo mi doživjeli na terenu i tokom snimanja naporno se radilo, bilo je i hladno, u tom tunelu je jako i hladno i duvao je vetar non stop. Tako da, mislim, nije bilo prijatno za slikanje. Ali sve to smo pokušavali da gasimo i da tražimo neki taj ventil kroz druženja nakon snimanja. Pa smo onda ostajali onako kostimirani posle snimanja uz gitaru neku, pa druženje, pevanje. Ta pesma je bila leitmotiv, u stvari, tih naših večeri. Al noćas ako slušam, nek čuje Bog u pjesmi koju pjevam njoj, samo njoj. Zauvijek neka nosi na srcu znak, život je dano nam. Bilo je i suza, bilo je u kadru, kada kolega radi, tu si da pomogneš na svaki mogući način. Znaš, kad se cela ekipa utiša i to onako malo i sablasno zvuči, a pritom znaš da te gleda ne znam koliko pari očiju i da očekuju od tebe da daš svoj doprinos svemu tome što se radi, nije ti svejedno, znaš. I onda, kada, recimo, Cvija je sedeo preko puta mene kada sam ja snimao svoje teške scene, svoje kadrove u kojima je bilo i suza i tako dalje. I on mi je svojim prisustvom i svojom energijom mnogo pomogao. Hoću ja da izjavim nešto za dnevnik. Onomad sam gledao na televizoru. Jer znaš, bre, ti, nesrećo, da su Srbi najstariji narod. Dok su Švaba i Englez i Amerikanac, bre, 600 godina jeli svinju s rukama. Mi smo imali ovo. Pa lepo, Viljuško, buc! Na srpskom dvoru, mi s Viljuškom, buc,
a Švaba s rukama. Usta ga jebem. Najstariji. To je za mene, recimo, jedan od najljepših i najjačih kadrova koje sam ja snimio u svojoj karijeri. Naravno, to je monolog koji je mnogo duži nego one što je u filmu ostao. Koji je Srđan skratio. Dobro, ja uvek kažem sve u korist filma. Možda ni dan danas ne znam šta bi to pokvarilo. Ne. Mislim, ja ne tražim odštetu. Ipak, mi smo braća po babine linije. Ej, čekaj, ja tražim odštetu. Teško. Evo, propustite. Ne, šta ti mi? Znaš, gledajući ove tvoje emisije, to sve izgleda tako, ono, brzo i tako, mislim, prosto nevjerovatno koliko ljudi pričaju i ti imaš tu gomilu pitanja i gomila podataka i inserata i svega. U stvari, ovo sve ide jako lagano, ne? Ima vremena čovjek pusti brkove. Ovo je tebi posljedici. Potpuno, evo, ne li ti neko pustio brkove, mislim, nije? Nikome, nikad nije posljedica. E, ja, poštovani gledajci, znate samo koliko je trajalo ovo sve. Balkanska ulica je umeđu vremenu produžena. I vi, i vi, besanice, da ne vidim tvoje lice, da mi zora bome stara. Ili pusti me da je od sada. Iko, slava mi je film kompletno drag. Živeo njegovo veličanstvo, kralj Milan, koji oslobodio naše južne krajeve! To je... U ovoj mojoj mini karijeri mali je broj filmova gde mogu da nabrojim tako fantastičnu ekipu, druženje, borbu za svaki kadar i prilično rada. Mislim, nije to mali posao, to se radi po 12, po 14, po 16 sati. Niko ne kaže, jao, umorni smo, daj, ajde, pauza, čekaj, ovo. Ne, zato što se, ne, prosto je ono, takva atmosfera napravljena da nikom ništa nije teško. Centar! Ja sam se u životu najviše ljutio na sebe. Naljutim se ja i na druge. Imao sam ovako, kad sve se berem u životu, ne mnogo naravno, imao sam i tih verbalnih nekih sukoba sa raznoraznim ljudima, namćarima, pijancima, budalama, pa čak i s normalnim ljudima, tako oko nekih gluposti u principu. Znaš, sve su to nevažne stvari za poznavanje dva čoveka, za njihov razgovor, bilo kakvu konverzaciju, najmanje su potrebne gluposti. Znači, ljudi mogu da se sretnu i da se pogledaju, ne moraju ništa da kažu, pa će opet klimnuti glavom i produžiti dalje. Neki put je pametnije to uraditi nego počinjati svađu koja nema za cilj ništa drugo, niti donosi neko rešenje osim nervoze, osim lošeg osjećaja koji posle odnosiš, ne znam, na radno mesto, odnosiš kući, odnosiš dalje ulicama grada. To je bez veze, to je glupo. Imaš 45 godina, sam ja ponio? 45, pa da.
Kako se osjeća, dobro? Pa, 45 puta starije nego na rođenju, ali dobro sad, mislim, to je sudbina. Pa osjećam se okej, mislim, ne znam šta ti kažem. Ono kao malo... ozbiljan... Ne u tom smislu, ne u tom smislu. Ne, nemam ja osjećaj taj kao da sam ja sad tu nešto, otišao u neke te starije čiče, nemam pojma, dede, nemam pojma šta, Na kraju imam bebu od 2 mjeseca, mislim, nema šanse da se tako osjećam. Nego prosto, znaš, ima neke stvari koje ja sebi još uvijek ne mogu da priznam da to ne mogu da radim i da to više nije za mene. Pa onda, onda iz takve jedne sigurnosti i iz takvog jednog odnosa prema radu, prema sebi pre svega, gde mislim da ja to sve mogu, da ja sve stižem, da ja sve hoću, nije nikakav problem, sad će to ovako, pa će ovo tamo, pa ja mogu da spavim i 3 sata samo, to za mene nije ništa. I onda se desi ovo, pa bude svašta. Kako se to desi? Pa vrlo glupo, znaš, ja sam u životu, baveći se ovim poslom, i pre toga radio sam te neke scene koje su padovi, ne znam, ja nisam imao kaskadera za film. Ja sam, recimo, kod Ljubiše Samardžića sam u filmu prolazio ja kroz staklo. Da. Nisam se plašio i ne bojim se ja ni danas, nije to problem, nego prosto ta godina proizvodnje je čudna stvar, znaš. I sad je to bilo malo i premora i svega i desilo se ne na nizbrdici, ne u nekom preskakanju prepreke ili ne znam kakvim vratolomijama, nego verovali ili ne, na ovako ravnoj površini. Jeste padala kiša, jeste bilo blato, lišće, jeste bio gumeni opanak i otišla je noga levo, desno i eto. Sećate se perioda kada je Manda izmislio izraz koji smo svi počeli, ma koliko godina da imamo, da koristimo, jesi li se ti za Ljubiška. Bilo je to vreme kada je na 3. kanalu radio fenomenalne dečije emisije. Mnogo dece je odraslo s te emisije, neki već sad imaju svoju decu. A evo njegovog sećanja na taj period. Klinci. Nisu to više klinci. To su odrasli ljudi, porodični ljudi. Kao i onaj policajac koji me zaustavio. Ničim izazvan je. I ja zaustavim auto i ovako gledam i kažem, dobar dan, u čemu je problem, šta sam uradio? A on kaže, ne, ništa niste uradili, samo sam vas video pa sam hteo da vas pozdravim, ja sam rastao uz vaše emisije. Ja vas slažem. Tako da mi je bilo onako drago i tužno, jer u stvari pitala se me da li mi je, čega mi je žao, eto, žao mi je tih vremena koja su prošla, žao mi je detinjstva svog, žao mi je što nisam više učestvovao, što nisam više mogao da uradim za svoje klince. Sad to pokušavam da nadoknadim, pa radim ono 1000 stvari, pogotovo sad za Andriju. Teško da mogu moje Anji sad da pomognem, pošto sam s gipsom, tako da ima sad 2 bebe, ima i njega i mene. Ali dođu klinci, ovi stariji, pa tako se malo poigraju, pomognu oko kupanja, malo do prodavnice i tako dalje, tako dalje. Sve u svemu, sve je to super. Ali nikad mi nije palo na pamet da kažem, ma to nisam trebao ni da radim, ma to... Nije nikada. Meni je super što sam to radio i što sam učestvovao. Žao mi što nisam više u odrastanju mnogih generacija. I nekako jedini čovjek kome zavidim u tom duhovnom smislu, to je u stvari 2 ljudi, to su Branko i Caca. Došao je dan, dan kao svaki drugi, kad jutro biva vedro, ponekad i sivo, a nema nešto muči, kao što muči druge. Imam jedan period u godini kada sabiram i oduzimam. To je večer kad se čeka nova godina, kada sve što sam naumio obavim, jer ja, moje najveće uživanje je da svi, znači i moja majka,
i brat, i snaja, i sestra, i sestrić, i moja porodica, znači svi moji najdraži, najbliži imaju sve za Novu godinu na svojim trpezama. Imaju oni i bez mene, ali ja volim da budem deo toga. Aha. I kad sve to obavim, kad ostanem još samo da se ja, eto, kao presvučem, završio sam sve, sam razvezao šta sam imao, parkirao auto, onda 15 minuta ostavljam za sebe u nekom delu stana i onda razmišljam šta sam u ovoj godini koja već polako odlazi uradio, šta je to što je bilo dobro, šta je to što je bilo loše, gde sam pogrešio, gde sam se ogrešio i kad sve to saberem, nekako uvek iz tog prostora u koji sam se povukao izlazim ipak nasmejan i zadovoljen, jer daleko je, daleko veliki procenat onih dobrih stvari u odnosu na neke loše ili na moje gluposti ili na moje loše poteze. I uglavnom nemam nikog drugog da krivim za sve to što je bilo osim sebe. To je rođenje Marka, Marije, Filipa i Andrije. S ove strane druge ne padaju sveze, te ljubavi ima u svakom crnu neba, te šravovi veli nose svetu kljunu, te obale reka ode kuda treba. Ja sam bio prisutan, imao sam tu čast, tu privilegiju i to zadovoljstvo da budem tu kad su se rađali. Stvarno? Da. I da da eto taj neki prvi kontakt s njima ostvarim. Negde u većoj, negde u manjoj meri, ali sam bio tu. I to su mi najradosniji i najsrećniji trenuci u životu. Zone strane duge ne padaju sveze, te ljubavi ima u svakom crnu neba, te šalovi deli nose svetu kljunu, te obale reka ode kuda treba, te oblaci slede zamišljene druge zone naše strane. I bila je ovo još jedna priča iz Balkanske ulice. Ja bih voljela da se vidimo i naredne nedelje, 14.05, prvi program RTS-a. Glavni junak biće umetnik iz jedne druge sfere, to je rock'n'roll. Do tada, prijetan dan.